Evo ljudi, ja se ispričavam, malo smo još vrtali kadar, zato što sad ovo što smo kupili, što smo nalazi u sistemu na kolicima, još ga malo proučavam, probat ćemo tući desno, jedno. Proučavamo još ovaj sistem kako... Kako naučimo s gimbalom, možda bi mogli gimbal koristiti za... Mogući, da. Pa probat ćemo, gledaj, to ćemo probat. Pa gledaj, gimbal moramo kada on počne puzat, onda ćemo ga koristiti. Naučimo ga koristiti. I gimbal i sve. To možemo na šerafit na gimbal i gotovo dole na ovaj... Dobro, budemo vidjeli koliko je gimbal jako težak. Moramo da samo vidjeti kako... Kako ovaj može čisto da se izvrčiti, onda samo nariktamo i kad hoćemo... No je, isto. A moramo nekog, moramo skužiti da nam dobro objasni i kako ga fokusirati. Ne, moramo skužiti kako on, kako ga dobi, da mislim da on ima negdje timer, da on nakon nekih desetak minuta, da on nakon desetak minuta poblesavi, kako bi to rekao, ono, ne, ja mislim da bi on trebao biti nekako zaključen da bude miran. Da. Da se opet vrti i da može pratiti osobu. Da. Da, no to treba sve jedno popodne. Sjest isto koji s onim aparatom za grijanje. Boći se uzeti jednu večer kada je Ivan zaspi i onda lijepo povući se u dnevni boravak. I onda popi dvije kave. Ako treba, kupit ćemo tursku i proučavati. Eto ljudi, tu mi se šećemo i dalje po maksimumu. Naravno, drugačije je sad... Da, ukoje u patku, to je neko indijski vlaz, nešto. Da. I tako. Šećemo po maksimumu, evo imam se. Zaspa, dosta smo se kasno probudili. Bilo je nekih 9 sati pošto smo se radi Ivana probudili u 5. Ivana se sve vidimo. On je, dosta je dugo spavao. Pa je. On je negdje u, kako smo ga spavali, u 10-11 sati. Da. 12, 1, 2, 3, 4, je, 4, 6 sati je odspavao Bona. Pa je. Do 5 ujutro i onda opet čekaj, u 9. Čekaj, kinemo jednu slikicu, dođiti. Daj, smiješa. Bog to ono. Kaj će Boga neko umri? Nije. Lijepo se ono smiješa, moraš biti happy prema našim gledateljima. Tako da. A jesmo se mi navezli. A dobro gledano je šoreta. Na čudnim smicima. Tako da. Eto. Kaj ćemo danas kuha, draga? Pa imamo onog mesa, imamo krompira, pa ne znam ni sama, pa možda meso speći, bolji sam meso i krompir speći, to ti to. Aha. Meso na svilju, a krompir u peći. Dobro, a možemo i one ribice drmati. A možda trebali bi ribice da se ne pokvari i one štrukle. Da. Riješi da ne bi ostala to... Da. Štrukle bi mogli malo steći pred veći kad se hladi, možemo kuhnuti na to. I vidjet ćemo da se peku ili kuhaju u vodu. E, da. To moramo vidjeti. Da se moramo sve tako vidjeti. Druga je, druga štrukla se druga, ako štrukla mislim da bi se... Jer su one već malo prokuhale, pa onda da se samo dobiju one gore. Tako. Tač na kraju da se prepeku malo. Vidjet ćemo šta piše na kutiji. Da. A čuj, gle. E, sad ne znam ja razloče tijesto. Da znam, ja razloče tijesto. Da, uz njega teško da bi uspjeli staviti nešto. Pa nije, nije teško razvlačiti. Da praviš sada. Tijesto ko za štrudnju, pa
kvasem, jaja ti idem brašno, neko ti ide sa kvasem toplim. I da, to brašno za pe... na stol treba staviti čisti soljnak i preko stoljnaka razlačiti. Ne, ne. Je jako teško rola. Ne. A ne, da. A strudla je drugo. Strudla, da. Eto, sjećemo se u Maksimiru, ljudi dragi, imamo puno planova, u 9. mjesecu ćemo najvjerojatnije možda ići na nekakav izlet, vidjet ćemo, sad ćemo naći od aranžmana. Eto, to sam obećao bio Ivanu i rekao sam mu to i kad smo bili u rodilištu, da će on to izletiti s nama. E sad ja razmišljam da bi možda... Da, to sam već nešto razgovarali. Evo Ivan je dobila si, dobio si jedan listić što ti poklonio zgradama od parka Maksimira. Evo ljudi da vidite, listić je dobio Ivan. Evo ga. Listić. I tako, to je Ivan dobio poklon od Maksimira. To je Maksimir zaželio Ivanu dobrodošlicu. E sad ćemo mi probat otići tu na ravnici da se baš puno ne tresimo, jer izgleda je ovo novi šodor, pa je zato nije još razgašen zato. Eto, moja supruga opet nema u kadru. Ima me u kadru. Dođi se mi sa tim prstićem. Evo vidite šta si moja supruga napravila. A bolje možda da si je ovaj. Ja, prostači. Da. To sam se porezala. A pa se pitati zašto ga modim prst. To sam se porezala. Kupili smo novi nož. I to je toliko oštar nož da se na kraju poklizno po kruhu. Režem normalno kruh i na zadnjem komadu kruha, onom kraljcu, poklizne mi se po kraljcu i meni po prstu ovdje. Da. I tako. Istina, eto. Sad ćemo probati tu izaći na ramnu, da ne trećemo previše Ivana. Pošto Ivan spava i to sve, tako da, eto. Idemo, Ljubav, vidi neko sada to lako. Sad ćemo hodati po supruzinom temu, vidim da ona hoće da mi svi jurimo ko avion. Dobro. I onda li stava. I tako, sad ćemo vidjeti što i kako. Čekaj, drago, da jedi sliku s ovom laternom. I draga, kak ti se sad mi činimo kad imaš obitelj i to sve. Jel uživaš? Aha. Eto vidiš, tako ću ti ja nekaj kupiti. Aha. Kaj? I to napuniš bateriju. Još ima čak i ručni neki. Thank you.
ti ljeto. I da kuci mislila da idemo da čujem plan. Pa bolje, probaj da vidi kako tako uspijem, ako ne onda... Pa dobro, ajde onda. Dokaj pretpostavljam da Vidikovac kao restoran ne radi danas. Ma radi. Ne znam, mislim da vidim neko dobro. A kaj bi ti, kavu? Ništa, nema ne, pa kavu sam popila. Sad ću sad kavu za kavom. A na prazan želu da zgladna sam. Aha, pravno si. Pa ćemo doći doma, pa. Pa ćemo onda. Lijepo. Eto, ovo mi mislim, će... možemo nešto popiti, ali ne mora kava bi. To mislim, ako hoćeš. Pa ne znam ja kaj stiraš, ništa. Pa možemo nešto popiti. Ne znam ja kaj ti. Koje si ti planu? Kisna me ubija. Tebi da sjedemo. Da, malo pa onda nastavljamo dalje. Dobro. Ajde, onda sjednu se. Sjednu. Evo ga, ćemo stisnuti kočnicu, malo ću maknuti od ove ručke da se vidimo, a dobro, malo mi je ručka na faci, dobro. I tako ljudeki, a kamera mi je mutna, bože me sačuvaj. Evo Ivan gleda. Koliko je uopće sati? Eto ljudi, današnji plan je sljedeći da ćemo kuhat ručak. Bake danas ne bude bilo, jučer je bila u gostima. Pa smo mi otišli u grad. Pa smo svašta nešto. 21 minuta. A kaj da napravimo onda krug pa da odemo doma ili šta? Može. Evo je šta je vruće, majko mila. Joj. Ja bi ne ide na more, ja bi ne ide u toplicu. Da. Ja isto. Sad bi ono, znaš, ono, bazen. Bazen, koktelčići. Ono, gledaš u sunce, smiješ mi se. Gdje je ova tvoja u kući zamišta pa da se dogovorimo? Kupiš onaj, imaš sad tih plastičnih bazena, to se instalira na toči se vodom i ima se, ali šta kada njoj nikad ne znaš kada će njoj puknuti promaja u glavu. To nikad ne znaš. Može reći danas, ma joj može, meni ne treba, a drugi dan ti pošalje takve poruke da bi... Da bi se i Bog stresao na te poruče. Jednostavno ne znam šta reći. Jednostavno, kako god da ti napraviš neke stvari, ne možeš... ne znam. Vruće. Thank you.
Короче, мне надо ванну. Я, Иване, реци. А? Хочемо ми домика. Ти вруче. Чекайте, бакцо. А? Jel bi doma? A ja čak malo gdje ušao. Ma ja mislim da je on gladan. Misliš? Ajmo, ono Ivan se vraća. Pa da. On je gladan i sad ću mu dati tapicu. Sad se izgubili. Onda. Nisam, ja sam zvala Sinišu i rekla sam dođite. Eto nas idemo. Al Sinišino, eto nas idemo. Može biti i... Aaaa, onda sad nekoga je uvijek na majke. Siniša otišao. Evo ga, evo ga. Ajde, papice. Ajde, papanje. Kako to je sad u velikoj? Nešto pribavam. Ovo je isto koji ona mala bočica ima u sebi ovaj antikolik, pa ćemo vidjeti da će li biti dobro. Mislim da mu je ona premala za njegova. Pa ja ne znam, i meni se čini. Usta. Ona duda, viš kako mu je sad ovo dobro. Mislim da se jedan s onim bori. Ej, polako. Kako ti se žuri? Ono mi se bočica čini ko da je ona, ne znam, nekako pod vakumom i ko da je ono samo što me pukne. Ne znam. Ne znam, kada ti kako. Da, ako ono ode kod nje žive. Pa kao pri ženi ili šta? Pa da, ali ono, trebali su tamo biti dok se ne napravi kuća. Znači ono. Da, da. Znači doslovno ono, ovako ti je da se Jeba li moja malina. Ne znam, razmišljam si kam da idem. Sad se malo mrznemo iz tog Zagreba. Opala. Ej, pa zaletila ti se. Kažem ti polako. Ma nema kod mene polako, mama. Ja ću da pijem. O, Isuse Bože, Ivane. Ti... Mali, zločesti. Mali, kud ti se žuri? Da, kuda? Kud ti se žuri, ha? Jeli? Gdje vidim koliko je popio sad već kad... Opa, dobro je popio. Koliko? Bilo je nešto više od 120, skoro 150 je bilo. Na 120 je... Malo mi je valjda pobjegao dok sam ljevala vodu. A mojim. Pazi. Evo ga, podrigaj, možemo dalje nastaviti. Nijem ba, zatvaraš po traku. Daj mi počicu. Da. Ja mu zatvaram zrak, majke mi je. Pa da mu zatvara zrak, nemoj. Evo, maleni. Dobro jutro. A sve uzime. I tako je to, nešto u tom smislu. I to je trovalo dok to dugo do pola dana. Čekaj. Ne, mi se glavu. Hajde ti sjedi. Polako, Ivane, polako, ajde. Polako. Ali dobro, pak nije bilo tako loše, zapravo bilo jako smiješno. Polako, ljubavi. Kaj je? Kaj ste pogledali? Kaj je? Ne, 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 ne.
nikad niste vidjeli kako se djeca hrani vani. Ej, polako Ivane. Pa ti jedeš ko mali... Ma ti si benzinac. Ti Ivane trošiš benzin. Znaš ti to? Ajde polako, još malo. Kaj? Pa ja sam ti rekla, ne radi si to, a ti ne slušaš. A dobro, Bože moj. Desi se. Dobro, polako. Ne trči maraton. Evo viš, opet je se zaletilo. Daj smiri malo brzinu. Boji se da mu ne bi mi popili. I tu vidiš kaj se sad zbiva. Zakaj si daviš? Ivane. Ivane. Viš, ovo su dobra konica. Da. Ovo su iskupi. Oj, kako mi se... Kako mi se stavio. Ne budi zrak. Ivane, polako, rekla sam polako. Polako, Ivane. Smiri disanje. Ti počneš brzo disati i onda... Da. Šta je nivo? Lo. Lo. Ajde lijepo. Prihvati Dudu. Nemoj zrak vući. I lijepo polako vuci mlijeko. E tako. Ako lijepo znaš polako upiti. Tak je. Aha, mislim da mu je sad malo čudno jer je velika, velika boca. A ono je mala boca pa mu... I mala Duda pa mu do nosa dođe skoro. Oj, oj. Da. Ma sve će to biti dobro, nije to. Nema tu, kaj. Vidi ga. Ok, malo je duže, malo je više bilo. Vidjet ću hoće li sad tjeti se popiti ili neće. Šta je bilo? Reci. Šta je bilo? Što gledaš? Što gledaš? Ha? Šta je ovo? Drvo, lišće, klupa. Kanta za smeće tamo. Šta je lijepo? Tamo trafostanica. Ti je tu trafost? Ona tamo, vidiš. Ma ona je naša. Voliš zelenilo? Bome ga je bolje popio nego iz one male. Ajde još malo probaj. Ali stane tu oni aparat. Da. Pa to ti je isto ko ona... Isto ko ona zelena, samo što je plastična. Ono, ono je... Daj, makni mi to za glave. Baš se lijepo. Baš se lijepo.
ćete napraviti ćete kukumbicu. Ovako. Ivane, polako. Da se ne bude vruće. To su, nekad, nemoj. To su nekad žene koristile kad nisu imale šešira. Ovako. Joj, da li se zajme. Pa da. Pogledaj se u kameru kak izgledaš. Evo, ovo je baka. Eko obitelj. Ovo je tamo zeza. Čekaj, daj okreni glavu. Pa čekaj, to je eko kovrljak dalmatinski. Aha. Baka samo je... što to ide na, na glavu. Ide na kapu zapravo. Evo, ti si baka. Eko obitelj. Vrličanka. Ali je udata žena. Vrličanka, ali udate žene. Pa jesi, kad imaš... Udate žene su nosile kovrljake na glavi. Jesi, pa kad si udana žena, pa vidiš da imaš djete. Da. Eto, vidiš. Daj, nemoj mi to na glavu staviti, pa ćeš njemu brisati usta. Pa dobro, nema... Kosa mi je čista, ali sve jedno, nije higijenski, što bi se reklo. Pa dobro, nisi prdjela po tome. Mislim da mi je to dosta. Vidimo ću još malo te čupit, ako ne onda... Golube! Čekaj, idem ga malo da podrigne. Da. Mali traktor se oglasio. A je? Aha. Upravo je bohu koji čok. Jer ne može zapaliti. Mali traktor se oglasio. Evo, sad je podvigo. E sad možemo nastaviti dalje. To mi je smetalo pa nije mogu jest. Daj. Reci, da, to mi je smjecalo pa nisam mogao papati, a gladan sam, a hoću jesti. Morate te doktor povećati dozu. Ma ne mora. Na 150. Ma ne mora. Ja sam veliki dečko. Vam dobro, polako, smiri se Ivana. Ne tako naglo vuče. On je valjda jedan žen, pa on tako vuče u snop. Neće. Epa. Ti ne znaš tebi usno ljubavi pokucala. Ne. Si ovča. Mi. Daj ovoga, ubriši ga. Me. E pa ti si mali pajcik. I kak ti je pokapala pup. Me. E gle, kaj imaš, gle slonića. Gle slonića malo. Daj mu ljubavi. Smiri se, ajde Ivane, ne plači. Ne buni se. Ne buni se. Ajde. Polako. Eto, ljudeki naši dragi, još ćemo vam snimit put do izlaza iz Maksimira. Ne znam, će Ivan htjet gledat, pa ćete njega malo gledat u kameri. A onda... Vidjet ćemo doma šta ćemo raditi. Ok, popio si sve, ne moraš ovo sitno malo, dobro je. Još malo pobrišem mu ga i... I čekaj. Pjevaš ti. Aha, počinju grčevi. Ok. Ajde, smiri se.
Vidiš sad. Vidiš da je počeo plakat, malo ću ga ovoga. Ajmo se pokrenut. Lakše će se podignut dok se... Nosi. Ajde, smiri se. Evo ljude ki... Sad ćete vidjeti. Dalje... Evo nas ljudi. U kameru. Sad će probat. Da smo jedan i drugi. Evo ga. Sad ću malo čekaj da se još koji put podigne, da ne bi imao dobro, da. Problema većih. Oma kad mislim da će sad se podignu i zaspeće. Da, tamo gore do zavoja, neko. Moji struci po kolici. Kužiš, mi ti je lakše. Je, je. Uopće ne znam kud bi mi mogli ići. Ne idem, to nekam neću. Koji imam zakljaj možda pjesme? Putujem, ne mi se čini. Čekaj da pod desno malo tu kameru čekaj. Kad nema ono do minus 5, kad ne baš... Mene, hoćemo se okrenuti prema kameri. Da. I ovak ćemo te okrenut, da i ti malo, da tebe vidi malo ljudi. Tako ne. Tako. Eto ga. Cijelo biti u šepi. Evo ga ovako. Tak je. Eto ljudi, razmišljamo gdje bi putovali. Razmišljamo našim TV Dubravac. Pa... Ko zna. Možda se i odazovu jednog dana u Zagreb. U Hrvatsku. Pošto je njihov Mercedes bio u kvaru, pa su dobili nekakav zamjenski. To smo vidjeli juče, ali nisam vidjel. I... Eto. Tako da, eto šta drugo reći, uživamo u šetnju, možda smo malo umorni, ne znam, čak se nekako sjećam u prvim... Najsrpniji smo radi vrućine i radi stvarine. Ma je, jesu, da, stvarno kaj je, je, jesu, da. Ne znam, supruga dere po gasu, onda ću vidjeti. Pa sad ne moraš polako voziti, nemaš sad divana u kolicima. Sad ga ja držim. Pa dobro, ne moraš baš ljuditi, ali... Pa dobro, ne moraš, pa dobro. Neću. Sad možemo gore do Vidikovca ću ga nositi, onda ću ga pri Vidikovca spustiti. I onda gdje idemo? A? Gdje bi onda? Pa ništa, onda malo tamo sjednemo i... Pa nismo sad sjedali, kad sad je 12.30, onda smo i jedan dom. A dobro. Dosta je vruće. A mi imamo tamo već da po sunce. Znači. Možemo nešto na veće, ono. Ko ne ide na kavu ili nešto tako. Pa možemo da. Ne znam. Nije baš još. Jeda je prešla 15 i ne može biti toliko stvarno ko prije, ali on znaš evo mami ima gleda u kameru, tako je. Evo pozdravi ljudeke, evo reci bok, reci bok, bok reci, bok. Ajde. Aha. Aha. Šta je to bilo? Šta je to bilo? Daj da te vidim. Čekaj. Ništa. Ništa, hoćeš ga staviti u kolici. Ups.
počinju baciti košari na pranje, ali na poču. Eto, ljudi, ti imam ljubavi što je bilo. Evo, sad će se i mamom priključiti u snimanju našeg vloga. Jer mi se eto maksimira. Eto, tu je fakat malo jači. Moram doma kad dođem po 10. Oče? Neće, Ljudi. Pa dobro. Hoće se nositi. Budemo kad izađemo iz maksimira, onda ćemo uvijek. Onda ćemo ga izvaditi. A sad ću vam izvaditi, kad kažem. Jel da? Da. Da, da, to mi podijem. O, Ivane, pa ti si dobio puno poklona od Maksimira, puno lišća si nabra, ja? Da, da. Sad mi razmišljam. Sad mi razmišljam na lopku. Kako je trako što ima manjica? Ne, ima sam. Ima džakuzi. Ima manjica. Da vidiš. Ima će naći neku kombinaciju. Pa otić. Preko jedna. Mati u gubecu ima manjica. Danas peći kampir. Da. Mjesto. I to i to. Viš kako su to tako napravili kod sebe. Baš na tom zavoju su stavili malo više tek šodere. I to i bicikle i sve za naše. I nada masu koga više mu želi biti kadru. Reci, Ivane, hoćeš ti biti malo u kadru? Ajde, evo, ajde budi u kadru malo. Samo. Evo ga, budi malo u kadru. Do kraja vožnje. Jeste, da. Šetnjega. Da, eto, dragi naši. Malo je Ivan u kadru, da i njega malo vidite kako uživa u šetnici. I eto, ne znam, nije se vidio mnogo njegova. Evo, par sati smo ga zadržali budnim. Da. Ne možemo opet od njega tražiti da budu cijelo vrijeme budan. Evo, moja se vidi prijateljica Panda, vidi se. Lijepo, nije premali. I onda bude, nek bude budan koliko on može, nek izdrže se tako. Da. Eto ga. Mislim da je puno bolje ova bočica. Velika. Pa ne znam, gledaj. Ali koliko mi sad nešto treba uzimati i možda kupiti još jednu takvu. Znamo kad smo kupili već ovo i platili smo. Ja, nije. Jeste puno skoro. Tako, bravo. Jednostavno. Ne znam s njom boriti.
Pa ja isto ne. Nekad tako lijepo ide, a nekad, ali nekad tako guši, se kužiš, pa se guši, ono. Nekad tako izbaci tu bočicu, ono. Jučer je čak i pljunio pola mlijeka van. Ne znam. To je ono, jučer je baš pljunio, ono, ja ga hranim, sjedan špadi, i ono, ali dam te gdje. Tak da ovdje. Nije ni buca nekog, nije ni povratio, nego baš ispunio. Baš imam tu. Ne znam, onda najbolje da mu ovo stavimo što imamo i gotovo. Pa to bi možda bilo najbolje. Djete zna najbolje što mu odgovara. Koja mu ljuda odgovara najbolje? Sve dobro, gospodine. Hvala. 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 Djete zna koja mu je ljuda najbolje. Pa istina, da. Istina, da. Onda otiš sutra u DM. Ima opruniška te bošice i to. Ma prilazi na internet. Neću više. Samo upišeš nuk, bočice sa antikolik sustavom i ovoga... I one ti izbavaju, pokazat će ti šta ima. Zapravo mogu i ja danas potražiti. Da. I mene što je bilo? Ha? Hvala ti je panda, ti to skužio. Eto, dragi naši, mi ovu šetnju, današnju šetnju ovo po Maksimiru zatvaramo. Bilo nam je lijepo s vama i vidimo se u nekom drugom videu. A vi nas šerajte, lajkajte. I kao po običaju sve što kažemo, to do vas i dalje držimo. Da. Preporučite nas i evo, to je to. Da. A u prvom dijelu videa mi se ispričavamo ako supruga nije bila možda u kadru ili vredana ili nešto. Video se neće brisati, nego ide u daljnju montažu, ali s kojim datumima. Biće bolje, moramo još malo korigirati našu pomoćnu elektroniku koja nam pomaže pri snimanju. A eto, što drugo reći, vruće, mi se idemo sklanjati doma pod klimu. Mališu možda okupati ili nahraniti sve što treba, a mi se vidimo u idućem videu. Da, a idući video, ne znam što će biti, ali eto, pratite nas redovno i to je to. A moja supruga, eto, kao što vidite, bez mobitela nema ni spavanja. Ne, nego sam... Evo ga. Ja i Monika sam čeri. Evo da ju vidite. Eto, a mi se opraštamo od vas. Do tada, pozdrav. Dragi naši, dobro jutro. Želim vam naš sin Ivan i mi ekipa iz Eko obitelji. Danas se Ivan šeće u Maksimiru. Eto, on spava. Malo ćemo ga prošetati. Nadamo se da će negdje papati nešto. A eto, šta drugo reći. A vi ćete cijelo vrijeme gledati mene i suprugu dok se on ne bude udostojio probuditi, nek spava jer je plako cijelo jutro i tako. A mi se vidimo... Opet Igrček je ima. Da, Igrček je opet ima, ali evo, smirio se i sad ćemo lagano šetati s njim po Maksimiru. Eto, ljudeki, kao što smo rekli, ja i supruga smo u kadru. I tako. Žene. I tako. Tako ti je, draga moja, život je jedno. Da smo gore do ovoga. Pa ne skaj, no probaj tu malo hlada, hlada. U nogu. Dobro. Ajmo probat hlada uhvatit nekog. Dođi ti da se tada uvijem. Ovaj. Probaj, idit ćemo tu probaj da se uhvatimo
hlada, hoćemo probati onaj dio iz jezera tu hladu, ali sumnjam. Mislim da imam se na trenutku. Ti se napodne pa ti je sunce na sredini, pa ti je suvje. A probat ćemo, gledaj, probat ćemo. Pustam. Malo se tresemo, evo ja ću probati. Mene malo noga boli, opet da, i dole uz globu. I probaj lijepo. Polako hodati i želite. A ti ti najteže hodati, a ti vidiš kako. Ti se sve treba, znači i kolito treba. Bija jako sporo vozi. Eto, vidjeti. Probat ćemo negdje svijetu hlad. I tako, mi se nalazimo u parku Maksimiru. Da. Možda malo odemo do gore do Vidikovca. Vidjet ćemo kako će biti. Da, probat ćemo hlada hvatati više. I to sve tako, da. Znaš kaj sam si ja razmišljao, će gdje biti nešto. Samo malo. Evo ljudi ti probali smo malo bolje kada uhvatiti. Tako da je gorda lica moja u kadru. I tako. A jedan je stvarno da neko viče ovo u stvari. Hajde da malo pre, ne znam skoro hodim. Pa, hodam koliko god, to je najsporije što mogu hodati, ne mogu sporije. Jer mi onda jače boli u nogu dole. A onda ćemo kupiti neko ulje, pa ćemo onda probati mazati. Imaš maslinovo ulje, da maži s njima. Kad djete kupamo, onda možeš i ti ovaj. Šta mi zasmiješ sad? Da. Kad djete kuha... Laksus, ljudi, laksus. Kad djete kupamo, onda možeš i ti. Da, samo se ti smije. Da. Jesi me uzela na zub, ono. Hihihi. Čekaj, jedan kamer. Sad je lijepo kada. Kaj? Ništa. Ti li mu kažeš ono, dobro je. Ha. Je, istina. Mali? Ma, on se trese, ko? Eto. Jaj. Ma dobar je on, moj sin je dobar sin. Nema tu šta. Kad je moja sestra, nema moja sestra. Da je ono je vidjela moja. Onda mi šta neće mi to ulaziti, kad ona hoće brzinu. Eto. I tako. Eto ljudi, sad ćemo probati jednim dijelom, ne znam ko aleji možda. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se za kad je mani. Da smo za... Da je čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od... Bože, 9.7. i od danas mali s nama je... Pozdrav.